Dobar dan, jesam Dimitrije Stefanović i gledate novu emisiju Glasa Malih. Moj današnji gost je Marko Vidojković, poznati pisac, radio voditelj, televizijski voditelj i trenutno vodi emisiju Dobar loš zao. Pozdrav Marko. Pozdrav tebi, pozdrav Glasu Mladih, od glasa matori. Da? Tu sam negde, ne bi si rekao sam mnogo mlad. Šta mislite, da li će doći do priznanja Kosova i Metohije, ako da, na koji način će to biti prezentovano narodu? Postavio si mi to pitanje kao da je reč o nekom, kao da je reč o stvari o kojoj se Srbija mnogo pita. I kao da smo mi glavni koji će odlučiti šta će se desiti nadalje sa Kosovom. Što se mene tiče, Kosovo je već ostvarilo svoju nezavisnost bombardovanjem, okupacijom, proglašavanjem samostalnosti 2008. i potpisivanje Briselskog sporazuma 2013. godine. Dakle, Kosovo, ti kao pravnik znaš već i u ovoj fazi šta jedna država treba da čini, a ono već sad ima i zaokruženu teritoriju i svoje ustanove, sve što jedna država što treba da ima, to Kosovo ima, osim eto priznanja Srbije. I vojske. Nema vojsku, ali ima KFOR, znači ima okupacijone jedinice, ali, znaš, više puta je Kosovo pokazalo da od oruženih snaga koje tamo smeju da se pojave na severu Kosova, duše, to su KFOR, to je kosovska policija, UNMIK. I to je UNMIK, ne znam da li uopšte to stanje i dalje postoji, to su eventualno neke policijske, opet kosovske snage, kada je Tači išao na gasivode, a oni koji ne smije tu da prismrde, to su srpske vojne i policijske snage, i pored tog sporazuma Kumanovskog i pored svega, jasno je bilo sa svakome kao dan još 99. šta zapravo znači međunarodno pravo i pored silnog truda pravnika da ga kodifikuju, da ga nekako objasne, međunarodno pravo je pravo jačeg. U ovom trenutku pravo jačeg je na strani kosovskih Albanaca. Ako neko nas još sada jebe da mi moramo i da priznamo Kosovo, rekao bih da je to opet na našu štetu, zato što ono što mi moramo da uradimo to je da pre svega napravimo od ove države normalnu državu, demokratsku državu, demokratski uređenu državu. Mi smo bili na nekom krivudovom putu da to uradimo, a onda se Kosovo, dakle, pojavilo kao prioritetni problem, očigledno zapadna sila, i onda je došao Vučić vlast kao neko koji je očigledno obećao da će rešiti takozvani kosovski problem, a ja mislim da je pre svega reč upravo onome što sam rekao, on je to odmah uradio 2013. Znači, lišio je Kosovo paralelnih srpskih institucija, dobilo je Kosovo svoj posebni broj, dakle, svi obrisi Srbije su nestali iz Kosova, osim onih kretenskih zastava na onim jarbolima na svakih 100 metara na severu Kosova, koje više simbolizuju nemoć Srbije od nekakvog njenog prisustva. Ako bih sada nagađao ko će priznati Kosovo i da li će ga neko priznati, ja ne bih rekao da će do toga doći, zato što je odijum preveliki, od toga se napravilo nacionalno pitanje od više generacijskog značaja. Prema tome, nisam baš siguran da je Vučić, koja je stara kukavica, ne znam čega se više plaši u ovom sada ishodištu, da li onoga što bi mu se istorijski desilo kada bi napravio taj neki istorijski sporazum sa Albancima, ili do onoga što bi mu se desilo ako bi izbjegao to da uradi. Ja pikiram Anu Brnabić kao na dobro kandidata koji bi mogao da potpiše šta god hoćeš u ime ove zemlje. Znači, on je inače podoban tome da se kurči, pa onda kad treba da se potpiše, da Dačiću da potpiše Briselski sporazum, pa kad treba da se potpiše, da Zorani Mihajlović da potpiše Beograd na vodi, i tako kad bude trebalo se potpiše, ako uopšte bude došlo do nečega, Ana Brnabić će biti ta. Znači, praktično, neće on nikad biti kriv za to? U nekim istorijskom kontekstu? Biće on kriv, svi vrlo dobro znamo da istorija, naročito narodno predanje, vrlo dobro pamti i da će ga upamtiti baš onako kakav jeste. Da, kako vi gledate na nas... Anu Brnabić neće istorija upamtiti. Da.
Kako vi gledate na naslovnu stranu ilustrovane politike koja je podigla realno mnogo bure u medijima? Pa, dobro, to je podigla mnogo bure zato što, znaš, ilustrovana politika koja se sećam ono još iz 80. 81. je uvek na naslovnoj strani imala neku lepu glumicu ili neku pevačicu ili možda nekog spisatelja ili tako nekoga u nekom lepom okruženju kako se smeje u kameru. Znaš, nismo navikli, nikad nismo videli ilustrovanu politiku u ovom fazonu, ovaj, najgore fazonu 90-ih, da su psi pušteni, a da su psi mediji koji se ne slažu sa politikom vladajućeg režima. Da li je reč o strahu, o tolikom strahu režima od relativno bezopasnih medija, jer kada pogledamo šta se drži ovaj režim, uključujući politiku, to su svi televizijski kanali sa nacionalnom frekvencijom, to su skoro sve dnevne novine, osim Danasa koji ima tiraž četvorocifre, i nedeljnici koji su poznati kao neverovatno tiražni. Mislim, okej, okay. I ilustrovana politika je kurac od nedeljnika, bila i ostala, i ne verujem, i verujem da je ovaj možda broj ovaj, i prodat u više od 50 primeraka. Ali činjenica je da tako naslovnu stranu, kao i na svaki oblik huškanja protiv drugačijeg mišljenja, mora odmah i oštro da se reaguje. Tako da, okej, okay, ali evo vidiš sad, dok smo se mi dogovarali, dok si ti pripremio pitanje, dok smo se našli, to je već pomalo otišlo ovaj, u zaborav, kao i manje više sve što pa, se dešava. Pa dobro, do sledećeg broja ima se prilika. Pa da, pa evo, vi ste pričali, ja mislim, na našoj, valjda sa Kulačinom ste bili ste kod ovog Stepanovića, pričali ste kako opozicija može da pobedi Vučića, pa evo, možete kažete na koji način može opozicija pobedi Vučića i da ne pravi greške kao što trenutno pravi. Može samo ako ima stranu podršku, to sam tamo otvoreno rekao. Znači nisam ja rekao da opozicija ovde ima kritičnu masu, ni moć, ni bilo šta, ona u ovom trenutku dobro je da uopšte postoji kao makar formalna opozicija. Savez za Srbiju dobro je da postoji. Zamislite da nema čak ni toga. Znači da nema nikoga da oponira ovom užasu. Ja sam realan po svojoj prirodi, znam kakvim sam ljudima okružen, znam kako je okruženje, kakva je Srbija zapravo, i znam koji su naši dometi, oni nisu veliki, ali danas odnosno poslednjih 6 godina se iskreno nalazimo ispod naših najviših dometa, zato što je vlast uzurpirana od strane jedne banditske oligarhije, i to zato što je ta oligarhija, zato što ona nema jednostavno međunarodnih neprijatelja, nema međunarodnih protivnika, nema nikoga na međunarodnoj sceni koja njima vlada, ko u ovom trenutku govori bilo šta loše o njima. Svi pričaju da mi uglavnom napredujemo, obično se to formuliše da je Srbija napredovala, ali mora da izvrši dodatni napredak, pa onda u naključnim polnima borbe protiv organizovanog kriminala, korupcije, nezavisno sudstvo i tako dalje. Znači, nismo napredovali, mi nazadujemo, ali očigledno ne je toliko bitno da iz ugla Zapada, iz ugla, kažem, zapadnih mentora ove vlasti, da bi oni to prepoznali i da bi rekli dobro, mi ćemo sada ići na promenu ove vlasti. Mislim da koliko god ova vlast bila banditska, manje više svaka vlast je banditska, neka manje, neka više, pa i na zapadu. I samo što je kod nas na vlasti jedna bezočna banda opasnih ljudi, drugde se to ipak obavi u neke oblande, drugde ipak određeni režimi pokušavaju da urade nešto i za svoju državu i za svoje građane, a sa strane i kraduckaju, što bi rekao Velja Ilić jednom prilikom, još ti bio mali, i onda to nekako funkcioniše. Ovde se samo krade, ovde se on krade i uništava i ubija, i ovde se uopšte ne razmišlja o budućnosti, ovde se uopšte ne razmišlja o tome zašto se najmlađi i zašto se ono najkvalitetniji sloj stanovništva seli. Mislim da se u stvari razmišlja suprotno smeru. Super je kada pale svi zemlje, zato što onda nema onog potrebnog motora za promenu. U vreme Slobodana Miloševića bile su sankcije, trebale su nam vize, morali smo ovde da sedimo, i onda smo naravno odabrali da se borimo.
Sada kada ne moraš da sediš ovde, ti onda biraš da zapališ. Prema tome, to je ono osnovni problem u kome smo se mi našli i dobro je da uopšte postoji ikakva opozicija. Da bi opozicija uopšte išla dalje, ona mora da bude deo plana zapadnih struktura koje upravljaju ovim regionom. I postoje, i ovo nije neki izbor između nekog manje zla i većeg zla, ovde još uvek ni nema izbora, ali ovo je zapravo borba za goli opstanak većine nas, koji nismo u SNS. Pa, evo, sve to dobro. A da li mislite ikad vi formalno da se uključite u politiku? Ja sam formalno uključen, brate, u politiku. Ja ne znam kud ćeš više, ono, osim da si na bajonetima svakog petka, da imaš svoju emisiju, ono, kada je najzajebanije, kada niko drugi nema nikakvu emisiju. Ako misliš na to da ću se ikad kandidovati, neću. Ako misliš da mi je plan da budem nekakav ministar ili nekakav direktor RTS-a, nije. Meni je plan da pomognem, da se društvo vrati na onaj nivu na kom je bilo pre dolaska naprednjaka na vlast. U tom društvu sam pisao knjige, svirao, bio sam urednik u Playboyu i kritikovao sam vlast. I mogao sam i da živim. E, sad nema više ništa toga. Sada pišem knjige i vodim emisiju u kojoj primam vlast. I to je isto stice, kao bih rekao, dosta srećnih okolnosti da se uopšte i došlo do emisije Dobar lov zao. Znači, to su moje ambicije. Moje ambicije nisu političke. Moje političke ambicije mogu da se vide svakog petka. To je moja politička ambicija, borba. Borba kad je zgusto, a ne borba kada svi mogu da seru ono po režimu. Ovde je najgadnije bilo, i ja sam bio isto učesnik toga, što nismo prepoznali kolika je krhkost demokratskih snaga i demokratskih vlasti. Pa smo srali, jel? Pljuvali smo po režimu, po svemu što nije valjalo. I dalje nisam siguran da li je trebalo biti toliko oštar ili je možda trebalo zažmuriti na neke stvari, ili to možda nije imalo nikakve veze sa nama, jer režim je smenjen onog trenutka kada je pokazao da ne može da reši problem srpskih paralelnih institucija na severu Kosova, a ne zato što nije valjao ili zato što je bio korumpiran. Eto kako se smenjuje režim. Tako da, s jedne strane, možemo se opustiti i da čekamo opet da se nešto desi, a s druge strane, ipak i ne možemo, zato što ako neko dođe da te siluje, ti dok god se dereš, možda će te neko čuti. A ako se opustiš i ovako, brate, legneš, ima da te siluju do smrti, kao što ova vlast radi sa Srbijom. E, zato je okej da se pojavi, ne znam, neki Nebojša Zelenović, gradonačelnik Šapca, da ode u Strasbur i da u Strasburu ispriča šta se ovde dešava na lokalnom nivou, koji su pritisci na lokalnom vlasti. Inače, danas vam je došao u gostovanje sa Stamatom. Direktno iz Strasbura je bio u Dobar lov zao. Zato što mislimo da je to dobar potez. To su ti formalni potezi. Kad god dođe neko sa zapada i mi, i sad ti, pošto sam upoznao celu opoziciju, uvijek čuješ istu priču. A to je, pa ti misliš da oni ne znaju kao. Mi njima kažemo, vidite li šta se ovdje dešava. A oni kažu dve stvari. I kažu, e, pa mi vidimo, ali ne, dajte nekog drugog osim Vučića. Mi nemamo s kim drugim da pričamo. I drugo, što kažu, mi vidimo, ali neko mora formalno iz Srbije da počne da se žali na to što se dešava. Ne možemo mi sami da se mešamo u unutrašnje poslove jedne suverene zemlje. E, dakle, u Strasburu je prvi korak, ja mislim, započeti da se dođe do neke međunarodne intervencije, odnosno nekog međunarodnog monitoringa onoga što se ovde dešava, to je silovanje i Srbije i demokratije. Znači, kao na primjer Rusija, isto tako i Zapad gleda da se ne meša u unutrašnje stvari države i da priča samo sa vlašću. Formalno se ne meša. Mislim da se Rusija onako koliko može, znaš, pitanje je koliko se ko meša ispod žita, znaš, nisam siguran, evo pogledaj šta se dešavalo u Makedoniji, znaš, tu se sve i svašta izdešavalo. Da tako se brzo i na pečac uleti u NATO, onda sam ja potpuno za dogovor sa Grčkom, ako ga bude bilo, još treba vidjeti šta će grčki parlament da kaže, ali za tu vrstu dogovora jesam, ali pogledaj kako je brzo ušla i Crna Gora u NATO. I sad, pošto nas je NATO bombardovao, svi pričaju kako mi nećemo nikad ući u NATO, ostaćemo neutralni, a niko ne priča da mi faktički po svim zakonima koji su doneti ne, da nismo... Ne smo u NATO, nego smo pod okupacijom NATO. Ovde NATO može radi što god hoće. Može maltene i baze da gradi ako im se prokne. Oni mogu da prolaze kroz našu teritoriju, možemo samo da klimamo glavu. Tako da,
ne bih rekao da Rusija je neki poseban faktor, znaš, na ovoj planeti. Iako možda se Srbima drugačije čini. Mislim da Rusija igra za istu stranu kao i Ameri. Mislim da su Kinezi onaj faktor na planeti koji u ovom trenutku jeste zbilja faktor kad se pogleda na svakom nivou, a da su Rusi više mit koji igra za istu stranu koja nas je bombardovala. Zašto danas trend u Srbiji da, da ljudi, a pre svega poznate ličnosti, nemaju mišljenje ili ga promene zbog finansijske koristi? Mislim, to tokom vremena vidi se. Pa zato što, znaš, imaju jedan život i onda zavisi kako odluče da ga prožive. Znaš, mislim, tolika je... znaš, ne možeš više ni da se ljutiš. Prošle skoro, ono, prošle više od 6 godina. Od kad je došao do ove promene vlasti, nekome je to čitavo večno. Znaš, sam misli nekome koji je imao 12 godina, ono, kad je Vučić došao na vlast, sad ima 18, jebote, znaš, ono, to ti je trećina života i to je jedna lepa trećina. Ovaj, otišla dobro, na to. Kao ja, na primjer. Kao ti, na primjer. Ali, hoću da kažem da, nažalost, ja predstavljam izuzetak, zato što sam me uvek lajao. I bilo bi mi blam da sada ne radim isto to. Pogotovo sad, kada je mnogo bitnije nego u vremenima kada sam postao javna ličnost, to je znači 2004. 5. 6. kada sam lajao protiv Koštunice, pa 7. 8. kada sam lajao protiv Tadića, protiv Đilasa. I onda dođe nešto mnogo gore od svih tih, nešto suštinski nedemokratsko, nešto što uništava sve za što sam se borio i kao student prava i kao građanin još pre pada Miloševića. I sad ću da ćutim. Pa neću da ćutim, znaš. Ali činjenično stanje je da sutra kada bih mogao da zapalim negde preko, ja bih ušao. Pa... Znači, nisam ono... Ovde ne bih promenio ni... Ovde se ne bih promenio ni za pedalj. Ovu borbu smatram ličnom i ostaću ono... dosledan svojoj borbi dokle god, ali ako sutra neko dođe i kaže ja, Vidojković, baš bismo volili da ti budeš naš gost, da živiš kod nas u Sloveniji kao veliki car, to, jer ne znam šta bi mogu da radim, da, piše na srpskom. Pa. O, šta bi radio? Otišao bi. Mislim, znaš, ne bih mogao razmišljao, zato što s jedne strane jebe majku i režimu, ali u sebi psujem, brate, i svakoga koga vidim u ulici, zato što mislim da su građani dobrim delom saučesnici ovog smrada u kome žive. Znaš, to ćutanje i to travljanje blesavim ne znači da moram ja da budem poslednja budala koja će ostati ovde da ugasi sve to što kažu. Ne moram da znači, kad bih našao neku, ono, neku bolju sredinu, ja bih otišao, međutim, moj poziv je takav da uključuje srpski jezik. Ili trkljam na srpskom ili pišem na srpskom, prema tome nema za mene mnogo rezervnih opcija. Pa, jedino suprugu da se uzdam, da se ona izvuče nema. Ali hoću da kažem da se ne blatim kolege, bilo koje, ali vidim kako, znaš, ljudi onako usput posrnu, pa ko pokleknu. Pritom niko nije opasan od njih, znaš, niko nas nije sa nešto kažeš, jo, kao ovde, baš u meni ili u Sergeju Trifunoviću čuči opasnost za ovaj režim. Nije, opasnost najveća za ovaj režim čuči u njihovim redovima, izdajnicima koji će izdati Vučića onog trenutka kada dođe direktiva sa zapada. Njegov pad neće imati mnogo veze sa nama, ali će možda biti neke maskote tog njegovog pada. Ali, začudit će se ljudi kad se budu ispilili svi likovi mogući koji će da ga prodaju kada za to bude došlo vreme. To je kada im neko jači od njega, a to je manje više bilo ko sa zapada, da neku novu direktivu, a ne samo čutiti i slušajte šta ludak ono radi. Prima tome, da će, evo vidim da je sada frka u Narodnom pozorištu, možda će nešto i da se promeni. A ovaj režim nije sklon čak, toliko je autističan da nije sklon čak ni najmanjim popuštanjima. Neverovatno je kako jedan degenerik na čelu Narodnog pozorišta, Gajić, ne može da bude smenjen. Ja da sam režim smenio bih fucking Gajića za oko 2 dana i prestao bi da se priča o tome. Režim je pokazao da ima nekakvog sluha. Čak i Slobodan Milošević popuštao pod nekim pritiskom. Ali ovi izgleda misle da ako budu igde popustili, osjetit će se da su dušni kao sito i onda će pasti kao kula od karata. Mislim da to dokazuje njihovu realnu nemoć. Jer dok je u vreme Slobodana Miloševića bilo ljudi koji su bili spremni da pucaju drugim ljudima u glavu
zbog Slobodana Miloševića. Mislim da nema ni jednog čoveka u Srbiji koji sprema da uradi tako nešto zbog Aleksandra Vučića. Pa, zašto mladi danas sad su toliko nezainteresovani za bilo kako politički aktivizam? I da se bore za neke nepravde? Zato što su njihove ambicije nisu vezane za ovu zemlju. Oni mladi čiji su ambicije vezane za ovu zemlju ili su naivni, pa dakle još uvek prilično mladi, ili su budući naprednjaci, znači banditi i ološ, ili su rešili da završe neke studije i da dožive negde drugde. Mislim da su mladi, baš zbog umreženosti globalne, mnogo više građani sveta nego građani Srbije. Znaš, kad sam ja bio mlada, to je bilo 90-ih, tada si se osjećao građaninom rezervata, stanovnikom zoološkog vrta, gde su ljudi, Srbije. A sada, s punim pravom, i ti i ja možemo da se smatramo građanima sveta. Čim otvoriš ovo, ti si građanin sveta. I ti i još 7 milijardi, ili ajde kažemo 3 milijarde ljudi koji koriste ovaj, pametne mobilne telefone. Tako da, kombinacijom užasa u kome žive, nebrige od strane pre svega sistema, sistemske nebrige i širom otvorenih vrata ka zapadnim i normalnim zemljama, mislim da je popuno jasno zašto ono mlade zabole da se bave politikom. Ovde će politikom da se bavi neko ko je mlad samo dok mu se ne pruži neka, samo dok ne ode prvi put na ekskurziju na zapad. Znaš, kada bude osetio samo kako izgleda ono normalna zemlja, iole, čak i iz ugla kretenskog srpskog ono autobusa i onih hotela dve kategorije ono ovaj, u koje ih vodaju, ali ti ipak kada vidiš neku sredinu, oseti se prosto da je sredina normalnija. Poželiš da provedeš vreme u normalnijoj sredini. Ja bih voleo da mi svi zajedno od ove zemlje napravimo ili da makar dočekamo da ona postane normalnija sredina, pa da onda zajedno sa svojim roditeljima, ostarelim i ne znam ja, ujacima, stričevima, braćom i sestrama, ostanemo, budemo ovdje, živimo neki normalan ili život dostojan čovek. Međutim, pošto je ovde borba za goli život i pošto ovde zapravo... Praktično preživljavanje. To je gubljenje života, znaš, jer kada se okreneš, kada skontraš da ti je prošla još jedna godina ničega, zaista poželiš da odeš negde drugde, poželiš da se to, da se nekako preseliš i da se premistiš negde gde život ima smisla. Koliko život može da ima smisla, to možeš da vidiš opet svakog trenutka na svom mobilu. Znači, možeš tačno da vidiš kom delu planete mi pripadamo. Mi pripadamo trećem svetu, takozvano. Mi smo jedna ološka, banditska, ono, banana država u kojoj vlada kriminal i korupcija. Ti već pogledaš ka Mađarskoj i vidiš da tamo već nije tako. Pogledaš ka Hrvatskoj, pa čak i tamo nije tako. Znaš, pogledaj ka Makedoniji, Makedonija i Crna Gora će pre da uđu u Evropsku uniju od nas, i to ne govorim u smislu da Evropska unija fenomenalna, ne znam još uvek šta će od nje ostati, ali govorim da su te zemlje, evo dok je trajao sukob sa Grcima, Makedonci su sedeli i uskladili su celo svoje zakonodavstvo sa zakonodavstvom Evropske unije. To je, ja bih rekao, ono prilično napredno civilizacijski gledano zakonodavstvo. Mi smo to sve uradili u međuvremenu. Mi nismo ništa uradili. Znaš, mi ne možemo otvorimo poglavlja, a kamoli da ih zatvorimo. Znači, toliko smo daleko od civilizovanog sveta, a najcivilizovani svet na koji moramo se ugledamo, to je onaj nama najbliži geografski. Znači, to je Evropa. I Švajcarska, i Švedska, i Danska kao njen najbolji deo, i Bugarska, Severna Makedonija, ili Hrvatska kao njen najbuđaviji deo. A mi smo daleko buđaviji od tog najbuđavijeg dela. Kako došlo do stvaranja emisije Dobro loš zlo? To nikad niste rekli. Pa nije pričao sam, nego niste me čuli. Više puta sam pričao, to je ta romantična priča između Kulačina i mene, koja je počela 2016. kada me Kulačin zvao da održim jednu predizbornu tribinu u Šapcu. Bili smo Borka Pavićević i ja gosti te tribine. Kulačin je vodio tribinu. Zatim me je pozvao bio da sa Banetom Trifunovićem učestvujem na tribini u Novom Kneževcu, isto 2016. pred vanredne izbore, jer gledamo lokalne izbore.
I još tada, na toj drugoj tribini, mi je rekao, ko mi još ti kao, dobro se ti ja kapiram, ovaj, možda bi mogli da radim u nekoj emisiji sa dva voditelja i jednim gostom. U to vreme, ja sam bio suspendovan na ATV Banja Luka, tad sam imao emisiju 390 stepeni, i ja sam mu rekao, nisam ni razmišljao o tome, jer dok imaš jedan posao, koja je moja uvijek greška, ali znaš kao imaš emisiju, i nekako se nadaš da će ta emisija opstati, ne računaš je gotova, će biti emisija Ajde planiram sa Kulačinom novo. Ne, nisam uopšte razmišljao o tome. Međutim, 390 stepeni je bila ukinuta u septembru 2016. Kulačin se javio i rekao, ljudi sa TV Šabac, generalno Šabac kao sredina je voljna da pruži i tebi utočište, i meni, i on je inače tamo već 7 godina, i ajde kao da probamo ono sa dva voditelja. I eto, tako je to počelo i mnogo mi više prija od toga da vodim sam emisiju. Znaš, kad vodim sam emisiju, moraš mozak trošiš mnogo više nego kad si co-voditelj. Znaš, ovako imaš dvojicu voditelja od kojih može da nastane jedan prosječno dobar voditelj, što smo Kulačin i ja, obojica s pola mozga funkcionišemo i spasa po pola mozga i onda to na kraju ispadne ok. Mnogo sam bolji kao ko voditelj zato što ljudi kod mene najviše vole lajanje. Ne vole da ja sad sedim i vodim, da mogu da vodim ali i da lajem istovremeno, ali to je veliki napor jer onda, brate, mora neko koga si dobio u gosti da priča, moraš da ga slušaš i evo šta priča, pa onda moraš da uđeš i u dijalog sa njim i tako dalje. Dakle, voditeljski posao je jako težak, naročito ako hoćeš da se baviš angažovanim voditeljstvom, kako sam ja to radio za ATV iz Banja Luke. Ovo je fenomenalno. Znači, nikada više ne bih pokušavao da pravim samostalno televizijsku emisiju, niti radijsku. Radijsku emisiju nisam pokušavao. Pa radijsku ste radili do ovo što je bilo? Septembra? I kad već? Pa radio sam tri meseca, sam radio samo ponedeljak. To praktično ne da računam. Nisam se ni zagrejao, a Darko Mitrović i Marko Stepanović su ponovo postavili saradnju. Ali opet im pukire. Iz koje sam ja istisnut, jel? Dakle, Dare je odlučio da hoće da radi sa Maretom 5 dana nedeljno, a da tu nema mesta za mene na ovoj ponedeljku. Šta se desilo kasnije, ja ne znam. Zaista mi je glupo da ulazim u to jer sam sa obojicom dobar, sa Lagunom sam još bolji, sa Radio Laguna nikad nisam imao probleme, nikada mi niko nije cenzurisao za sve to vreme, šta sam sve pričao u emisiji Volimo ponedeljak, nikad nije došlo jedno upozorenje. Nikada niko reč nije rekao Vidojkoviću, pazi šta pričaš, ili nemoj ovo, ili nemoj ovoga. Tako da, da su to neke lične stvari, šta se tu dešavalo, jezivi su jebi ga poslovi u Srbiji, naročito kada pare ne slivaju vodopadima, nego kad para nema. Naročito kada para ima još manje, kada radiš u mediju koji nije režimski. I onda jebi ga, možda da ispadne raznih stranja. Svi što meni bi bilo krivo da Radio Laguna ispadne nekakav cenzor, a u suštini ono znam da to nije. Da, pa evo, da se vratimo i dobro zao. Dosta ljudi zamera što dovodite ljude koji nisu rado prihvaćeni narodu. Kako to komentar... Kao Vučića. Ili ko je još rado prihvaćen u narodu? Palma. Pa ne, ja sam mislio više nešto, na primjer, Dragana Šutanovca, eto, kao jedan primjer. Pa, Šutanova se sam pozvao kod nas u emisiju, iskreno budem, i zaista mi nismo, ja sam bio veliki fan Demokratske stranke sve do 2008. Bio sam i glasač njihov sve do 2008. dok se nisu pomirili sa SPS-om. Bio sam veliki fan i Zorana Đinđića. Dakle, ne kaže to fan, to se kaže, tim političkim simpatize. I od tog trenutka kada sam postao takozvani beli listić, to je bilo 2008. nekako su mi se oni kao stranka koja je trebalo bude nosilac demokratskih promjena, stvarno su mi se zgadili. Narednih nekoliko godina sve do dolaska ovih na vlast, koji nemaju ničeg demokratskog u sebi, su mi bili stvarno ono, stvarno mi je bio bedak što je od jednoj jake stranke nastala takva mizerija. Danas, srećom, na čelu demokratske stranke opet jedan car, a to je Lutovac, Zoran Lutovac i super lik.
Šutanovac je bio na čelu demokratske stranke u vreme izbora u Pećincima i činjenično stanje da je tada demokratska stranka i dalje formalno bila opoziciona stranka. A činjenično stanje je bilo da smo Kulačin jasno imali u tom trenutku u gomilu, ne znam koliko je to bilo, 40-ak već epizoda, da su se izređali svi jebeni apelaši, znači svi koji su bili u pogledu slobodnih građana, su bili kod nas, jer to su uglavnom poznate ličnosti, glumci, ovi oni reditelji, svi su se sjatili tamo, u to gnezdo, i onda smo ih mi vodili, zvali u goste, zato što je nama bila, bio nam je ideja da u stvari sa kvalitetom gosta privučemo gledalce. E sad nam se jebe, znaš, sad negde računamo da smo za ovo vreme stekli neku, neku svoju običajnu publiku koja će da pojede golanci s vremena na vreme i da istrpi ako dovedemo nekoga ko ni nama nije bog zna kako omilje. Misli da je, znaš, da je podjednako skandalozan gost bio Šapić. Njega smo dovukli kad je se samo kandidovao za gradonačelnika. Moraju ljudi da skapiraju da mi kad nekog dovedemo ga da taj govori o sebi, a ne zašto ga mi mnogo volimo, znaš. Mislim, naš već je sad iscrpeo ono, ovaj, izvor ljudi koje mi mnogo volimo. Znaš, ima nekih stvarno sjajnih kolega i još, koji još nisu došli na red, ali mi se trudimo da redko kad ponavljamo gostovanje. Samo nam je Draža bio dva put na prvoj epizodi i posle beogradskih izbora. Mi računamo one specijale, ovaj, predizborne beogradske. I bio nam je Zelenović, ali sad nam je Milan Stamatović zajedno sa njim bio. Ako si samo Šutanovca naveo kao jednog od 64 epizode, pa mi imam još znači nego... da nam je dobar ovaj prosek. Ne zanima, znaš, ja ne znam da li ljudi ili većina ljudi voli Šutanovca ili voli Vučića, razumeš? I ne mogu ni da skontam i dalje gde je tačno razlike između ovaj, ta dva gospodina. Osim u tome što je to Šutanovac demokratski propustio kormilo DS-a i priznao poraz, iako se pre izbora ponašao katastrofalno, evo znamo mi dobro loš dao kako se prema nama ponašao, koliko je dozvolio sebi da pizdi meni, zašto je Đilas bio sam, a on je morao sa Lečićem. Jer ja sam bio u fazonu kad je ovaj Kulačin rekao Šutanovac se zove ako nas u emisiju, rekao može, ali daleka bude s njim. Sem ja sa Lečićem od uvijek bio dobar. I Lečić je stvarno ovako jedna faca i Šapčanin je i zaista je pomogao da ta emisija bude podnošljiva i nama kao voditeljima, a i gledalcima, siguran sam. S tim što ja mislim da Šutanovac i dalje nije svestan samoga sebe i svog imidža i ovoga što si ti rekao, tako da ni do kraja nije bio svestan koliko je morao da deluje iz, da dejstvo iz pozadine, kako bi ta stranka s njim na čelu nešto uspela da uradi. On je jednostavno antipatičan lik mnogima. Meni nije Šutanovac bio inicijalno antipatičan lik, ja moram, znaš, moram da upoznam ono nekoga naročito iz tog demokratskog korpusa i onda kada vidim da je grozan, onda mogu lepo ti kažem i zašto, ali neću sad baš sve u kameru. Tako da to je suštinski odgovor na tvoje pitanje, dovodimo ono ko nam se prohte i ne pazimo da li je on ono, omiljen ili ne. Nemamo, mi smo ipak televizijska emisija, mi smo internet produkcija kao ti ili kao Balkan Info. Ja kontam zašto Balkan Info mora obskurne goste da dovodi, zato što oni privlače mase. Kada neko dođe pa se upali u peta gluposti, mi nekako volimo da dovodimo goste kakve smo gledali nekada u Utisku nedelje. Taj profil gosti, ovakve i onakve. Eto, to je, jer i Kulačin i ja sam fanovi Utiska nedelje, pa smo tako i Olju Bečković. Znaš šta je Utiska nedelje, izgledam? Znam, ali ja kad se ukinuli imao sam 14 godina. E, to ti kažem. To je emisija koja generalno fali, tu si imao voditelja, tri gosta, nekad i četiri. Znam, sećam se. Ja sam pet puta gostovao tamo i zaista je bedak što ne postoji ta emisija, ona je bila jedna od prvih Vučićevih žrtvi, ali gosti dakle biramo po tom principu, po onom nekom modelu po kojem ih je birala produkcijska grupa Mreža koja je producirala ovu seriju. Da, pa kako komentarišete to, mnoge takozvane javne ličnosti objavljaju knjige? Pa dobro, to je trend u svetu, da sve ličnosti za koje je neko nekad čuo, kao eto, objavio sam autobiografiju. Većina tih autobiografija je pisana, nisu pisale te ličnosti. Ghostwriter. Pisali, tako je, ghostwriteri. I
I to je nešto što je popuno u skladu sa ovim vremenima u kojima živimo, znaš, gde knjiga postala nešto što maltene svako može da izbaci. Ako si popularan u nekom drugom mediju, na internetu, u zadruzi, na YouTube-u, ne znam ja gde, kao televizijski voditelj, onda je nekako logično da razmišljaš da će se tvoja knjiga i tvoja neka priča samim tim bolje i prodavati nego da te nema uopšte. Čak i u mom slučaju je dosta pomoglo ono medijsko prisustvo, znaš, da dođem do gledalaca inicijalno 2004. pa onda i 2005. 2006. nekako, znaš, kada si medijski prisutan, ljudi znaju za tebe, lakše se kupi tvoja knjiga, bez obzira da li si pisac bio, ja sam pisac od moje 23. godine, 11 knjiga sam, to je 11. je na putu, 10 knjiga sam objavio, ali definitivno mogu da ti potvrdim da kad sam prisutan, mnogo lakše ide, znači bolje ide. I naravno mora knjiga bude dobra, jebi ga, da bi dostigao neke tiraže. Znaš, ja ne znam sad, ako pričam na primjer u mojoj miljenici Kikocka, ja ne znam, znaš, koji bi to tiraž mogao biti. Ja nisam čak siguran da ona je isprodavala mnogo knjiga. Znaš, ona je samo u ovom kalupu u kom mi trenutno živimo, ona je srpska kraljica. Srpski kralj je Aleksandar Vučić, a ona je kraljica. Ona je kraljica zadruge, niko i ništa, ali je postala kraljica. Objavila je knjigu baš pod sanjam i onda su naravno isti ti mediji koji su joj pratili njenu patnju tokom cele zadruge, koji su joj pratili pošto je posle zadruge postala kraljica, naravno naduvali preko svake mere popularnost te knjige. Ako se samo uzme matematika, ti možeš da izračunaš da na stranom sajmu knjiga ne možeš da prodaš više od 1000 knjiga. Ne možeš. Na teorije da za tih nekoliko dana prodaš, fizički ne može da se proda, neko mora da dođe, da plati, da mu se vrati kusur, pa i ne samo tvoju, nego i druge knjige. Ovo znam iz iskustva, Ebaša Hvala, koja je bila druga, ja mislim, najprodavanija na Laguninom štandu prošle godine, znaš, odišao 600 komada, što je nenormalan broj, znaš, do sad je odišao 23.000, samo za sajam je odišlo 600. A išla je, znaš, kao Alva, išla je maltene kao na traci. Kad pogledaš sve te dane, kad pogledaš da pola dana na sajmu nema nikog, da ide neka gomila, neke dece izgubljene koje su tu dovukli i sami ne znaju zašto, znaš, kao, evo, sajam knjiga, idite da gledate Šešelja. Znaš, jasno je da su tu glavni prodajni dani subota i nedelja. I četvrtak, kad je deči dan. Pitanje je koliko je dece kupilo knjigu Kockara, koliko se samo slikalo s njom ili uzelo autograf. Tako da ne treba od koleginice praviti. Ono, meni je mnogo veći, mnogo šokantniji primer Jelena Marjanović, uvek se njoj vraćam, Mrtva pevačica iz Borče, pošto je o njoj izašla knjiga. Neko je napisao knjigu o tome. Znam, ali ima jedno pola godine. Nije, ali dobro, nije ona napisala. Pa da. Ali je napisao neko, razumeš. Dakle, sve što se, svako govno koje ti iseru iz tabloida, oni će da ti iseru i obliku knjige, znaš, čisto da bude tu na kiosku, tako pri ruci, jer ima budala koji će to da uzmo. Knjiga je jeftina za proizvesti, a nije toliko jeftina za prodati, tako da je tu leži neka zarada sigurno, znaš. Tako da je to motiv onih koji izdaju te knjige, i opet s druge strane, to je cool, to su ti, znaš, putem interneta znaš ko ti je publika, i meni je moja publika simpatična, i onda je to okej, okay. Verujem da je i njena publika je simpatična. Evo, sad ćemo se osvrnuti na poslednje tri... Iako je njena daleko, mnogo brojniji od moje. Da se osvrnemo, poslednje tri pitanja koje su u vezi vaše poslednje knjige. Pa da li je naslov vaše poslednje knjige neka poruka svima nama? To je poruka komunistima. Dakle, baš vam hvala. Super je što si ti u tome pronašao, znači da to je moje suženo posmatranje naslova. Ne mora nužno da bude tako. Možda to neko može da skonta, je baš vam hvala što svi čutite, baš vam hvala što se niko ne buni. Ali, konkretno, je baš vam hvala komunisti što ste meni, moju generaciju, a i ove starije, vaspitali u jednom duhu, a onda tako lako odustali od svih ideala i pokazali nam da zapravo smo živjeli u jednoj šarenoj laži i naterali nas da u sred života, evo mene sa 15 godina, nekog sa 30 godina, nalazimo neke nove ideale. Znaš, kao da si živio jedan život i onda ti jednom neko kaže, slušaj, puj pike ne važi,
situacija 90. izgleda kao naš drugi svetski rat u kom su pobedili partizani, a imao si četnike ustaše i odjednom su nestali partizani. Lepo Šešelj na sajmu onoj deci rekao, nema više partizana, sad ste svi četnici. Jer to jeste tako, ostali su samo četnici i ustaše. I onda u takvoj situaciji je baš hvala komunistima što nisu uspeli da, jugoslovenskim komunistima, što nisu uspeli da doletom izazovu, što su svi postali nacionalisti i što zaista niko nije ni pokušao da preuredi tu Jugoslaviju u nekakvu demokratsku federaciju ili konfederaciju ili da se makar mirno svi razdruže i postanu zasebno demokratske zemlje koje bi mnogo ranije onda ušle u demokratsku, u Evropsku uniju i, i odlučivale danas o sudbini te unije, a ne da čekamo kao zadnji slepci da uđemo u nju kada ona više ne bude postavila. Ja mislim će se pre to desiti nego što ćemo vidjeti. Pa ja mislim da se to već dešava. Znači, ono, postoji, postoji samo birokratija u Briselu, to je sve što je ostalo od Evropske unije, Merkelka i Macron. Kada pogledaš šta se dešava sad u Italiji, znaš, ono, mislim, ti vidiš da mi tu nema šta da tražimo. Prvo, Evropska unija mora samo sebe da preispita. Ajmo dalje. Da li ste očekivali da će vaša poslednja knjiga doživiti toliki uspeh? Jesam, iskreno, ja sam sa Kandžama doživeo sličan uspeh 2004. Kandže su bile roman o protestima, i dalje su roman o protestima 96. i 97. One su napisane kao posledica onoga što se desilo posle atentata na Zorana Đinđića. Znači, ja sam bio devastiran time, verujem i gomila drugih saboraca sa ulice koji smo se borili protiv Slobodana Miloševića, protiv tog režima. I napisao sam knjigu posvećenu svima nama koji smo trošili godine i vreme, ne bismo li od ovog društva napravili, ne bismo li od Srbije napravili neku demokratsku zemlju. I ta knjiga je eksplodirala tada, jer je bio pravi trenutak i mnogo ljudi se slično osjećalo. Tako sam isto očekivao i za ovu knjigu da će da prođe dobro, zato što je trenutak toliko odvratan na teritoriji cele bivše Jugoslavije sa izuzetkom Slovenije, da ogroman broj ljudi ima sličan osjećaj onome što sam ja otelotvorio, a to je kako li bi izgledala Jugoslavija da je ostala cela. S tim što sam ja zamislio da je ta Jugoslavija komunistička. Nije samo to, nego sam zamislio da komunisti prolaze kroz portale i ovde kokaju redom, već da ne otkrivam sada sve, ali kokaju vlade i predsednike svih bivših jugoslovenskih republika, imaju za to i naučno-fantastičan razlog. To je super prošlo kroz publiku, zato što njima treba naučna fantastika u obliku rešenja za situaciju u kojoj smo se našli. I da, evo, poslednje pitanje s tim da završimo. Šta možemo očekivati od E baš mahvale 2 i kada će izaći? Ta knjiga je trebalo biti izađena na proleće 2020. po moje proceni. Ali zaista može se desiti da to bude nešto ranije, može se desiti da to bude nešto kasnije. Nikad se ne zna šta sve može da se desi. Jer pisanje knjige u ovakvoj sredini stvarno nije lak posao. Mislim, u mom slučaju je to, to treba bude nekako lep posao, treba svaki dan, znaš, da se izmestiš iz realnosti, pa onda onako, znaš, da se ušuškaš u svoju novu paralelnu realnost. Ne da te jebe, brate, sve i svako sa svih strana, razumiješ? A pošto sam ja našao situaciju koju treba pišeš knjigu, da jednom rukom pišeš knjigu, a sa drugom se simbolično mačuješ sa sa sistemom, onda to nije baš toliko zahvalno prognozirati kad će ona da izađe. Ono što mogu da garantujem, to da će glavni junaci biti drugačiji u odnosu na onaj iz prvog dela, da će radnja biti drugačija, ali da će biti smeštana u paralelnu socijalističku SFRJ. Znači, imaće veze sa prvom ili... Samo, znaš, kao spin-off. U tom smislu da će biti možda nekih epizodnih junaka i nekih sporednih likova koji će u ovoj knjizi da budu
prisutni, ali oni glavnih junaka, mislim da završio sam sve što sam htio da ispričam, moje baš hvala sam ispričao. Ali ovo je nova priča koja se tiče društvenih mreža, veštačke inteligencije, opasnosti koje to nosi sa sobom i o tome da li će komunisti uspjeti da spasu svet još jedan put. S tim što će se ovaj put junaci biti mladi, znači 13, odnosno 8 godina. Iako ta knjiga neće biti omladinski roman, biće, imaće takav narativ. I biće to prvi moj roman pisao na trećem licu, toliko znam za sad. E, pa hvala vam što ste pristali gostujete i sa ovima smo završili. E, baš vama, hvala što ste pozvali goste. Dragi gledalci, vi ste gledali još jednu emisiju Glasa mladih. Hvala vam, pažnji, doviđenja.